vam prijavljen ovaj požar što gori na samom ulazu u ribnik uz cestu, gori trava, a tu su i blizu jako kuće na 50 metara. Ne znam jel ko vas zvao radi toga. Kuće jesu blizu sad, koliko mi se čini ono oko ove kuće izgleda je ono fino, uredno, trava i to sve, samo dosta je blizu i uz samu cestu, gori 20 metara od ceste. Kod ploče ribnik? Nema nikoga, nikoga tu nema, ni oko kuće. Tako je, dobro, i kruh ćemo tamo onda dignuti i mi rodije, da, tako je, jesu. Da. Što je stvar i ono što na primjer, pazi, i ljudi, ti god dođeš, ljudi se svi pitaju, veli, di su, što? Evo, ja sam već u metku u plantaži sa Markom.